Moj naredni gost bukvalno nestaje i sumnjamo da je pronašao način da mu dan traje i duže od 24 sata. Omiljen je među kolegama, jedan od najboljih harmonikaša u regionu, šef i orkestra, direktor na studio, kako se to već kaže, i može ovaj sad spisak da se nastavi. Kod nas ovog jutra predstavlja novu pesmu svog orkestra, Ne dao ti Bog, sa nama Aleksandar Sofronijević i može ova... Pazi šta poželiš, moj Sofro, možda ti se i ostvari. To također može se doda. Dobro jutro, kako si? Dobro jutro, Danilo, moj dobro. Dobro, hvala Bogu, ti? Odlično, sjajno, naspavano kao i ti. Da, odlični smo. Znači, bukvalno... Šta ima da spavamo? Dobro, 5-6 sati, dosta. 5-6 sati, ozbiljno spavanje. Ja sam sinoć 4, Boga mi, ti? Ja sam 6 sati. Znači, ja sam ozbiljan. Da li ti je najveći kompliment kada kažu da si omiljena među kolegama? Ali stvarno, pominjate svi, ne znam, Frajle, bio mi je Branko Koprivica ovdje pre nekoliko nedelja. I čini mi se da su većina dešavanja kod tebe u studiju. Nekako se to polako gravitira. Ljudi su vidjeli da mi to ozbiljno radimo, da imaju fantastične uslove i generalno kao studio za samo usnimavanje zvuka, onda i da kažemo kao izdavačka kuća tu digitalnu distribuciju, pa neki naš PR, pa malo sad se polako širimo. Nešto mnogo mi znači to za kolege, zato što je meni uvijek bilo ono u životu je, želim da budem sa svima super, ne želim konflikt, ne želim da sad nešto da se gledamo preko nišana ili ovako, znaš, te muzičarske sujete su odvratne, užasne i toga toliko ima, a mene to uopšte ne zanima. I onda je moj, ono, od babe moje, mama i tate mi ostalo kući, sa svima lepo, super, sine, ko tebe, kamerom ti njega, hlebom. I onda tako dođeš dotle da zaista sa svima super, da nikad nigde nisam zatvorio vrata na jedan ružan način i sa svima imam odličnu saradnju, bukvalno. Ako pitaju me ko ti bio kao najteži da sarađuješ, kažeš ja sam sam sebi najteži da sarađuješ. To je sigurno, ja prebacim sklopku, ovdje treba to, tamo treba to i uradimo sve što treba. E sad, kad smo već kod toga sve što treba da se uradi, ozbiljno radite sa orkestrom, Ne dao ti Bog numera najnovija, hajde da kažemo, ali ozbiljno ste ritmu sa objavljivanjem spotova. Pa nešto, nekako sad gledamo da taj YouTube kanal funkcioniš jer baš imamo mnogo posla. Izdajemo Nastor Musicu, Aleksandar Sofronijević kao orkestra ima svoj YouTube kanal. Uspeli smo da dobijemo pesmu, jer to nije lako da ti kažem. Ova pesma dođe nekako do tebe. Ova pesma je bila negde na nekih 3-4 adrese, te nisu hteli, nisu razumeli, nisu stigli. Ja čuo na prvu, baš jer ovo neko kaparisu, pa znaš, nije, dobro, šta treba, koliko treba. Momire nosi čovjeku kovertu i moram da kažem da smo se baš onako oduševili sa pesmom, sa kvalitetom muzike, tekst je fenomenalan. Ti znaš kako mi sviramo, na koji način razmišljamo kao muzičari. To je jedan, da kažem, i nacionalni pristup muzici i to je, uradili smo pesmu za 2 dana. Novak otpevao punim plućima i ono što je mnogo važno, pesma je, baš je uradio takvu melodiju i tekst da ti možeš nju stalno da slušaš i nikad ti nije dosadno, jer nema ona nešto kao neka druga strofa, nego priča, nego smo radili onaj, da kaže Željko Joksimović, fazon sa Eurovizije, idemo strofa, refren, sviramo neki dobar foršpil, harmonikica i onda odmah prolazimo na treći deo, znači sve vreme pesma drži pažnju i to je ono što se ljudima dopada, onda pesma padne, ulaze. Da spremimo kao orkestra da izvedemo, od sljedećeg vikenda ćemo da ubacimo u program, a oni dođu mladi i kažu Sveti dugujem, isto baš i na pesma. Med je slatko grožđe, baš i na pesma. Znaju, to su te neki, to je neki taj mainstream, kad je dobra priča, životna priča, kao što je ova Ne dao ti Bog. Skoro sam baš bio, svirali smo negde i prolaze neki konobar nešto viče, ajde bre, Ne dao ti Bog. Znaš ono, to Ne dao ti Bog je tu negde i verujem da će ova pesma dostane, jer nekako je taj splet okolnosti odličan, tekstualno složen, a mi je nosimo s jednim premium kvalitetom i ono što mi je drago da se baš i dopulo izvođenje, jer on je, kaže, jedan ozbiljen autor koji neće da svakom pesmu, ako to neko neće da izvede pesmu kako treba. E sad, ne znam kako će ovaj spot doživjeti tvoj iz Kraljeva, jer si odabrao Valjevo za lokaciju, a ne Kraljevu. Što kaže, neko je rekao, Parti Breke se cane Kraljevo, Valjevo, isti, znaš. Ima dobro, ima i onaj OKB, ali kako probudi raspoložen čovjek? Neće Kraljevčani meni da zamere, oni znaju da ja volim svoj grad i spot je ispao jako lepo. Dobro, je najsnimanija lokacija u Valjevu. To nisam ni znao, ali mi smo se oduševili tamo. Mnogo je bilo lepo. Ljudi u Valjevu su divni, predivni. Oni nas i znaju, pa smo se sa svima i slikali, družili. Poslužili su nas tamo i neke kolače i slatko, svašta dok smo snimali spot. Spot je radio Bojan Stevanović, inače deo te videoprodukcija Studio Tona, Canilingo Studio. Znaš šta, ponosan sam na ove moje kolege koje prate taj moj tempo i
Znaš, evo sad snimimo dalje neku pesmu. Mima Tanasković je napisala svoju muziku i tekst kao kant-autor. Jedva čekam da uradim taj aranžman. Preko leta je Milan Čolović, kum i on je napravio neku svoju pesmu, tako da bit će svašta od nas. I šta, idemo ka toj priči konačno, nadam se, da kraj godine da završimo taj album. Album ceo. Album i, pazi, dva albuma. Jedan instrumentalni, a drugi sa nekim lepim pesmama. I da dođemo do onog momenta da pozovemo sve ljude na veče lepe muzike, recimo MTS Dvoranu. Ili možda Sava centar, možda je Sava centar veliki za nas. Dobro, ako se renovira do tada. Pa, mislim da hoće, ja sam dobio neke... Dobro, ti se znaš, sad kažeš instrumentalne muzike, da li si svirao nekada Nikoli Jokić? Pa, ja sam svirao sam mu nekad nekoliko puta, da. Nekoliko puta, da. Sad, verovatno si ostavio dobar utisak, ali da vidimo Jacinu reakciju. Jedan od snimaka koji na TikToku se je pojavio. Ja mislim da ti nedostaješ Nikoli Jokiću, pa da bi možda trebalo da iskoristiš. Evo, pogledajmo sad o čemu je reč. A, jao, čuveni klip. Skok. Kakav je ovaj Jokić i kako uopšte, znam u stvari da sportisti obožavaju da te slušaju. Volim muziku, to je taj trenutak kad se oni opuste, a ono što je karakteristično za moj orkestar i neki naš način kako mi radimo, mi se uvek dajemo ljudima. 300%, nevezano da li je to Nikola Jokić ili to negdje sto neke ljudi, ne znam sad odakle. Mi se s njima mnogo dobro družimo zato što mi naš posao tako ozbiljno životno shvatamo, kao što oni tamo moraju da treniraju, pa imaju utakmicu, pa imaju recovery posle utakmice. E, mi tako sviramo, mi gledamo kad koju pesmu, kako da sviramo. I kod mene nemamo naši 13. orkestru, sad kao 6 ljudi sedi i 7 kao svira. Ne, svi su na bini, animiraju ljude, peviju prateće i to je jedna putujuće pozorište da ljudi uživaju. Meni je drago da se to ljudima dopada i da je to i Nikola u tom nekom trenutku slušao ovaj naš snimak. Sad će u Srbiju, tako da ako budeš neko druženje organizovao, molim te... Prvi ćemo neki novi klip nešto. Ne klip, nego nas pozove. Kad napravit ću klip, pa gledat ću ja ovaj kako zove klip. Ja uvek poštujem svoje klijente. Zato da kažem, ako ti budeš organizovao, nisam rekao kad onega, ti treba da organizovao. Nikad ništa nisam izbacio kao da ja izbacim. Uvek to neko drugi ovako, onako. Ja da sviram, mene ljudi zovu da ja njima sviram, ja sam njima svirao. E, hajde sad, kad sveći to pomenuo, hajde da vidimo šta izbacuju ljudi, pa ću onda da te pitam kakve fizičke pripreme su potrebne da bi se radilo ovo na veseljima. Koliko je teška harmonika, evo, dok čekamo da pustimo? 13 kila, ova crna je 13 kila i 400 grama. I jao. Ovo samo neki od snimaka, neki od najpopularnijih na TikToku. Ima svega, znaš šta, pa ja se stvarno opustim, ja budem kao da sam neki tu gost, razumeš? Ali kako ovako sofrno, svaka čast? Pa to, vidi, ja obožavam ovo numeru Češću Krije od Čole, imamo neki naš aranžman i uvijek je to mi tako, znaš, ja... Nekako taj rock'n'roll je također stil života, znaš. Ja opet harmoniku koja je narodna muzika sviram na jedan gradski, da kažem nekad i tako rockerski način da mogu da je... Pa to je atmosfera, mi moramo da pravimo atmosferu, znaš. Vidiš što imam ovu kapu. Sve, znači ovo, znaš, uživam, a pazi ovo... Znaš šta, mora sport, Danilo, da plivanje, funkcionalni treninzi, pozdravljam mog trenera Gorana Anđelića. Evo sad već neka druga pokrivalica. Ovo je, a bicikl gde je sad? Ej, ne stižem da vozim, zato što sad nekako toliko obaveza imam, znaš, treba da se obučeš, da se spremiš, da odeš, da voziš, da se istegneš, sad bilo više trening u teretani i malo plivanje. Tako da, i pazi ovo da sviraš 3-4 dana kao što ja radim nedeljno, to je ozbiljan trening i za noge i za sve rotacije. Tako da ja kad dođem kući sa svirke, ja se ozbiljno istegnem. Koliko harmonika imaš? Pa sada imam 6. 6? Viš, mislio sam da je više. A imao sam pa se nešto prodavao, zato što nisam, žao mi je bilo da stoje, ne sviram ih. Neki moj kolega dođe i kaže, e daj, ti ne sviraš, pa ću da mi prodaš. Ja mu dajem isti koliko sam im platio, nikad to nisam trgovao s tim. I eto... Lepo je da te harmonike se sviraju, da ne stoje sam. Vodite li negdje statistiku, naprimjer, koliko kao orkestar pređete kilometara mesečno? Ne vodimo, ali to je zaista mnogo. To je ogromna kilometraža, ali to je dobro. Jednostavno, to znači da radimo, da nas ljudi zovu, da je to lepo. I, znaš šta, ja sam stvarno srećen u tome što radim i ja nikad nisam rekao kako ćemo danas, teško mi je. Ja sviram, gde god sam otišao da sviram, jer nisam došao da radim, ja sam došao da budem gost i da se družim s ljudima. I to je taj koncept gdje ljudi prepoznaju i uživaju s nama.
I u čemu ćemo sledeće uživati za kuhinje vašeg muzičkog studija? Evo dok slušamo ovu numeru Ne dao ti Bog na YouTube kanalu Aleksandar Sofronijević, mi u Studio Tonu spremamo zaista svašta. Imamo mnogo nekih pesama, mnogo nekih izdanja, imat ćemo dve fantastične pesme u sklopu Vidovdana koje će se pojaviti na Studio Music YouTube kanalu. Radimo baš dobro i kvalitetno i ostavljamo da ozbiljamo muzički sadržaj. Tako da mi čak imamo toliko sadržaja da ne možemo da stignemo sve da promovišemo, ali ja to znam da sve ostaje, pa bit će vremena da sve naćemo vreme kada ćemo sve to promovisati kao orkestar. Radimo na tome da uradimo taj album, kako instrumentalne, kako vokalne muzike u nekim žanrovima, pa ćemo videti. Ono što zaista evo želim da najavim ovde kod tebe, da bude to premijera, 28. septembra pravimo jedan prelep koncert koji će se zvati Moravsko predvečerje, omaž kompozitoru Obranu Pjevoviću. To je čuvena pesma koja inače iz... Moravsko predvečerje, da, moj kolega Stefan Ilić i ja smo to snimili. Imat ćemo vrhunske pevače narodne muzike. Takav koncert davno nije bio u Beogradu da se peva taka prava izvorna šumadijska muzika koja je Obran poznat. On je napisao i Devojku iz grada i tamo gde je rudnik Šumadija. Znači, imat ćemo vrhunsku podršku pevača, da kažem da će svakako to biti i Miroslav Ilić, i Snežana Đurišić, Ana Bekuta, Aleksandar Tirnanić. Bukvalno sam htio da kažem, bez Bekute i Miroslava Ilića to ne može da prođe. Dobro, bit će tu i nekih mlađih imena koje su naši isto izdanje. Svaka čast mladima, ali nešto se zove Moravsko predvečere i ceo taj koncert. Bez Miroslava, da će karte biti u prodaji za nekih desetak dana u MTS dvorani. 28. septembar. 28. septembar, Moravsko predvečerje, orkestar Aleksandra Sofronijevića i najlepša šumadijska muzika. I to je četvrtak, inače. To je četvrtak, dan posle Krstovdana, tako da sve je u redu. Ne, i to je dan kada ujutru nema našeg jutarnjeg programa ovoga vikendom, pokreni se, što znači odmah dve karte, gospodine Sofronijević. Šta dve, četiri ću ti. Široko. Hvala ti, najlepše što se razbudio, probudio, stigao kod nas, slušamo mi Ne dao ti Bog. Pratimo, ko nije nek zaprati YouTube kanal. Kako je Aleksandar Sofronijević, tako je. YouTube. I Aston Music, to nam je zdavački kanal. E, tako je. Znači, oba YouTube kanala, pratimo sve. Hvala još jednom. Sjajni Aleksandar Sofronijević je bio moj gost ovog YouTube.